Zahvaljujem. U svojih 20 ili 10 minuta kao ovlašćena predstavnica Demokratske stranke osvrnuću se na dva od predloženih zakona u objedinjenom načelnoj raspravi, koji su manje-više dobra vest za Narodnu skupštinu. Prvi je Predlog zakona o potvrđivanju Okvirnog sporazuma između Republike Srbije i Evropske komisije o pravilima za sprovođenje finansijske pomoći Evropske unije Republici Srbiji u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć IPA, IPA 2, a drugi je Predlog zakona o energetici. Za prvi zakon koji je obrazložila ministarka bez portfelja Jadranka Joksimović, mogu samo da dam opasku da je šteta, zajednička šteta, što taj okvirni sporazum nije zaslužio sutrašnju raspravu u načelu. Svest o tome kolika je to šteta, nažalost, moja je procena da ne postoji u ovoj Narodnoj skupštini. Svest o tome šta je sve urađeno da bi bilo ratifikacija ovog okvirnog sporazuma između Republike Srbije i Evropske komisije takođe ne postoji, ali šteta ostaje. Zašto bi bilo važno da o tome razgovaramo u posebnoj tački dnevnog reda? Zbog toga što mi ovde svi zajedno i Vlada Republike Srbije koja je predložila okvirni sporazum razgovaramo i radimo zbog građana Republike Srbije, a njima je važno objasniti šta je IPA 2 i zašto je važno da ispunimo kao država rokove okvirnim sporazumom da bi sredstva iz IPA 2 mogla da budu korišćena. Šta znači IPA 2? IPA 2 je za 2015. godinu sredstva iz predpristupne pomoći Evropske unije, znači sredstva poreskih obveznika država članica Evropske unije koja su namenjena za pomoć zemljama koje se po receptu Evropske unije menjaju. Zašto IPA 2? Zato što u godinama iza nas, otkad je proširivanja Evropske unije sve do ovog poslednjeg najvećeg 2004. pa onda 2007. i 2013. bilo raznih iznosa tih sredstava i raznih recepata kako da se potroši 200 miliona evra koje Evropska unija pokupi od svojih članica, a za potrebe zemlje koja se menja, i bilo je zloupotreba i bilo je nemarnog trošenja sredstava i bilo je korupcije i bilo je svega što je budnim okom primećeno u Evropskoj uniji, odnosno u Evropskoj komisiji otkad je ovakve kakva je. I IPA 2 podrazumeva potpuno drugačiji pristup i zahtevu da dobijete ta sredstva i praćenju kako ta sredstva trošite i da li je vrednost svakog evra koji imate zaista potrošena na najbolji mogući način. Zašto je trebalo da ova tačka dnevnog reda ima posebnu sednicu? Zato što je Srbija jedina od zemalja koje pristupaju, koje ima vlasništvo nad IPA sredstvima. Do sada je bilo da neko u Evropskoj uniji kaže ovoliko miliona, stotina, koliko god hoćete, evra je za zemlju, ali mi u Evropskoj uniji odlučujemo o tome na koji način i za šta i kako će biti praćen utrošak tih sredstava. Odluka o tome da smo mi sposobni da sami servisiramo tih 187 miliona evra okvirno za 2015. je odluka o kojoj treba pričati u ovoj Narodnoj skupštini, jer je ona posledica velikog napora raznih ljudi, ovde vidljivih ili nevidljivih, u sektoru evropskih integracija, od Kancelarije za evropske poslove preko bilo koji način člana Vlade koji je predstavljao, preko bilo koje Vlade koja je merljivo i dokazivo pred Evropskom unijom pokazala da smo sposobni da sami odlučujemo i da sami pratimo novac koji iz IPE dobijamo. Važno je znati i za čega, na šta se taj novac troši, na šta je moguće podneti zahtev da se dobije novac, ali za to sve nema vremena kada je ovaj okvirni sporazum stavljen u raspravu zajedno sa Zakonom o matičnim knjigama, dvema dopunama zakona koji se delimično vraćaju na rešenja koja su već postojala i na jedan veliki zakon o energetici koji je drugi deo teme kojoj hoću da se posvetim tokom ovog izlaganja. Predlog zakona o energetici mora da stupi na snagu 1. januara 2015. godine. To smo mi sami tako kazali. I važno bi bilo i da je ovaj zakon imao posebnu tačku dnevnog reda, jer je jedan od zakona gde ste ranije preuzeli obaveze kako ćete se ponašati u sektoru energetike
a u skladu sa onim što Evropska unija kaže da smo sami prihvatili da ćemo imati standarde, bez obzira na koji deo energetike se standard koji smo prihvatili odnosio. Predlog zakona o energetici je bio tema i zaključaka koje je imao odbor nakon podnošenja izveštaja Agencije za energetiku juna ove godine, a koji se odnosi na 2013. godinu. Naša zajednička šteta i promašaj u planiranju rada je što taj izveštaj nije bio na plenumu sednice Narodne skupštine, jer bi tada imali mnogo bolju poziciju da ljudima u Srbiji objasnimo kakve posledice na njih proizvodi Zakon o energetici jednom kada bude primenjen u obliku koji je došao ili sa amandmanima koje će ministar prihvatiti ili neće. Šta je suština Zakona o energetici i zašto on mora da stupi na snagu 1. januara 2015. To su reči koje ćemo u sledećim godinama vrlo često koristiti u ovoj Skupštini, da imamo obavezu preuzetu da neki deo evropskog prava iz direktiva direktno prenosimo u svoje pravo. Velika je šteta što u Srbiji ne postoji mogućnost da se to dešava samo po sebi. Mi imamo prema tumačenjima i svojevrsnu ustavnu zabranu da se to radi, ali će nam to biti neophodno i mislim da ćemo imati promene u našem pravnom sistemu da bi se direktive mogle primeniti direktno. Ovo je treći paket ili treća faza, kako volite da se kaže, koji podrazumeva šta ćemo da uradimo da bude obnovljivih izvora energije, dakle vetar, voda, vetar, solarna energija, biomasa, otpad, šta god hoće, nešto što je obnovljivo, nešto što nije ugalj, koji je iscrpiv izvor energije, koji je potrošiv izvor energije ili nafta ili mazut, što je sve iscrpivo i potrošivo. I cela ideja energetike u Evropskoj uniji se svodi na to da se što je više moguće svu onu energiju koja nam treba dobija iz obnovljivih izvora, a ne iz izvora koji su iscrpivi, kojima se nekima od njih vidi i kraj. Izuzimam izvor energije iz nuklearne energije, s obzirom da smo tu u jednoj fazi istraživačkoj, za koju je Nemačka donela pametnu odluku, jer je trenutna ulaganje u nuklearnu energiju isključivo ulaganje u generatore kojima je rok prošao. Ja to zovem kozlodujska faza i ako bude bilo koga ko bude se zalagao da se ukine moratorijum na izgradnju nuklearnih elektrana u Srbiji, onda se odmah prijavljam da ću biti vrlo organizovani otpor tome. Dakle, govorimo o obnovljivim izvorima energije i to nisu samo reči, to znači da država treba da uradi svašta da bi investitorima koji hoće da ulažu u sisteme kojima će biti isporučivana električna struja obnovljivim izvorima, mora da pripremi svoj sistem. Ja ću vas u vrlo kratkoj digresiji pokušati navesti da shvatimo koliko je to veliki problem. Ova civilizacija razvijeni deo planetarne civilizacije kojoj mi pripadamo ili se menjamo tako da pokušamo da pripadnemo, ima struju 150 godina. Maksimum. I kada pogledate od tih 150 godina unatrag, govorimo o energiji, ne o struji, znači o prvim svetlima od gasa, pa preko prvih elektrana, od kojih je jedna od prvih bila u Dubrovačkom zaleđu, inače, preko prvih elektrana, pa onda primenom motora sa neizmeničnom strujom i generatora naizmenične struje, do primene termoelektrana, pa nuklearnih elektrana, to je 50 godina. To je strašno kratak period za politiku kojom se menja prostor. Jer ono što radi ministar Antić i ono za čega je odgovoran su političke odluke kojima menjate prostor u kome živite. Druga vrsta političkih odluka je da menjate njima odnose u kojima se povinujete u jednom društvu. I nema dalje politika. Ima ove koje se donosi odluke o odnosima u našem društvu i ove druge kojom menjate prostor. Iskustva drugih pokazuju da političke odluke kojima menjate prostor u kome živite mogu da budu katastrofalne. Odatle se od jednog alternativnog političkog idejnog bloka koji se rani 70-ih zvao Zeleni razvila zvanična politika. Da ste bilo koga u Nemačkoj, u Francuskoj, dok su tukli, rasterivali aktiviste zelenih, da ste bilo koga pitali hoće li ovo ikad biti zvanična politika, rekli bi vam ma kakvi.
nemamo mi s njima ništa. Zeleni su odavno zvanična politika Evropske unije. I ono sa čime imamo problem u ovom trećem paketu je što mi moramo u našem društvu otvoriti dijalog na koji način ćemo uskladiti opravdane zahteve nas zelenih koji hoćemo političke odluke tako da ne oštećuju nego koriste prostor i zahtev iz Zakona o energetici kojim smo planirali koliko nam energije treba. Zbog toga sam ja imala dileme oko podnošenja amandmana koje sam podelila na Odboru za evropske integracije i zbog toga sam zamolila predstavnike Vlade da otvorimo dijalog o tome kakve smo procente i kakve rezultate sami sebi zadali. Može da bude jako skupo ako tvrdoglavimo, ostanemo oko toga za 10% kada su u pitanju energetska efikasnost ili 27% ili rokovi kada je u pitanju ukupan iznos energije koju dobijamo iz obnovljivih izvora. Sa Evropskom unijom ne možete pregovarati o suštini. Oni su, kako se to kaže na razumljivom engleskom jeziku, rule maker, mi smo rule taker. Ali možemo uvek razgovarati o rokovima. I moja molba je da imamo svest o tome da svaki rok u poglavlju, kako u poglavlju 27, tako i u energetici, tako i u poljoprivredi, u sva tri, 11, 12 i 13, svaki rok znači novac. Taj novac nema odakle drugo da dođe, osim iz sredstava IPE o kojima sam govorila, nego iz privatnih prihoda građana koji svoje društvo i svoju državu menjaju po principima Evropske unije. Zbog toga je ovaj zakon mora imati celu sednicu. Zbog toga je važno da ljudima unapred objasnimo šta znači nadoknada za obnovljive izvore. Zašto će to da plaćaju 2 godine, 5 godina, 7 godina? Šta to znači za 2, 3 ili 5, 7 godina u regionu gde žive? Ako to ne budemo radili, stvorit ćemo nepotrebno potpuno otpor kod ljudi, jer ćemo leći u rečenicu u kojoj su legle mnoge vlade koje su vodile proces evropske integracije, ne bi mi to nikako, nego mi to zbog Evropske unije. Ne radimo mi to ništa zbog Evropske unije, ali je važno o tome razgovarati na sednicama Narodne skupštine. Moja primedba na Zakon o energetici teško i da može biti stavljena u formu amandmana, pošto treba menjati druge zakone, tiče se o sredstvima podsticajnim. Ja ne mislim da je dobro da se one određuju svake godine i ne mislim da je dobro da ona budu bilo gde u budžetu. Mislim da je dobro da bude budžetskog fonda za podsticajna sredstva, da se tačno vidi koliki je taj iznos i gde on stoji. Zeleni dinar se jako lako gubi u budžetu, tome smo nažalost bili svedoci. To su neke opšte primedbe. Mi ćemo se izmenama i dopunama Zakona o energetici vratiti još najmanje 2 puta sledeće godine, kao što ćemo pre 2018. najmanje jednom imati vrlo ozbiljne izmene zakona. Na nama je izbor. Hoćete li i 2015. i 2018. da bude isto ovako, zbrzano i Zakon o energetici i matične knjige i okvirni sporazum, ili ćemo razumeti da je to zajednička šteta? Evo da nas razveselim anegdotom, bila je ideja jednom davno, 2003. godine, jednog ministra, koji posle nije sa mnom pričao 2-3 meseca, da spoji Zakon o političkim strankama i Zakon o ribljem fondu. Pa mu nije uspelo. To košta sukoba, ali to je integritet narodnih poslanika. Što pre počnemo da koristimo ono što je integritet narodnih poslanika, to pre će biti dobrih rezultata za sve. Ostala 3 zakona, dakle, niti ću glasati, ni za izmene Zakona o planiranju, ni za Zakon o posebnim uslovima za upis prava svojine, jer se radi o zakonima koji su otojič bili u Skupštini, radi se o tome da je onaj koji ih je podneo pričao da to ne valja i vreme je da odustanemo sami od površnosti kojom se odnosimo prema dokumentima. Za Zakon o izmenama Zakona o matičnim knjigama, ja bih molila saradnicima Kori Udovički samo da prenesete da napravi jednu poruku da ne treba više pečata u Srbiji. Ne treba pečata. Zakon o privrednim društvima ne treba pečata. Ne treba pečata na elektronsku poštu. Ne treba pečat. To će biti dovoljno da resor kojim vodi krene napred i da zaista prihvati e-upravu, a izmene Zakona o matičnim knjigama su praktično posledični zakon i ja moram da izrazim žaljenje što se toliko sporo kod nas
prihvata toliko razumljiva potreba da pređete na elektronski način i arhiviranja i komuniciranja na ono za šta smo svi na rečima, a to je Evropska unija i evropske integracije. Moja opaska o odbijanju da glasam za ove zakone je utemeljena u poruci rate malo pažljivije, pa možda možemo i da glasamo, kao što je moja opaska za okvirni sporazum, da ću vrlo rado glasati za to. Žao mi je što ministarka Joksimović nije bila od početka. Meni je zadovoljstvo da kažem da je rezultat koji je ona ostvarila sa unošenjem nacrta i sa odlukom Vlade da se okvirni sporazum pošalje u Skupštinu izuzetan i zato zaslužuje celu sednicu Skupštine. Načinili bi korist svemu onom što tako zdušno branite, izazivajući incidente i pričajući o ne znam čemu, ako bi i kad bi dozvolili ministarki Joksimović da ima svojih 5 sati rasprave o okvirnom sporazumu, jer je to važna stvar. I ja ću taj sporazum podržati, kao i Zakon o energetici, sa nadom da će ministar Antić razumeti da moj predlog da se otvori dijalog tokom godine, na koji god hoćete način, o energetskoj efikasnosti, o promeni procenta ili o produženju rokova od dobar po vas. Ja uvek imam izbor da kažem ma vidi, ova Vlada ništa ne radi ili od toga nema niko koristi. Kad ja to kažem, to znači da Vlada stvarno ništa ne radi. Ali ovo vam govorim zato što smatram da više nema dileme oko obaveza koje ste preuzeli i da je taj dijalog potreban najpre zbog ljudi koji će vas napadati, zbog papira koji su dobili, zbog nemogućnosti da se priključe, zbog bilo čega, a to će se dešavati samo zato što zbrzavamo i površni smo u procesima koji to ne da ne zaslužuju, nego zaslužuju potpuno obrnut stav. S nadom da ću naići na razumevanje, ja bih molila da se o tome i Skupština ubuduće na vreme obaveštava. Hvala vam.